Ono što je novina, a što je na korist svim građanima opštine Babušnica, je da smo u okviru ove saradnje uspostavili i sajt. Sad će biti vrlo interaktivan, da kažem, imaće i jedan odeljak za direktni chat sa građanima, gde će oni u realnom vremenu moći da nam pišu i da im mi odgovaramo. Ukoliko ne bude neko u tom trenutku prisutan od zaposlenih, dobijaće analogne, da kažem, poruke putem AI-a. Dobijaće poruke o opštim stvarima, o našoj adresi, kontaktu i tako dalje. Građani će moći, naravno, putem maila, putem telefona da nam se obraćaju, da dođu i lično, ako nekim drugim poslom dođu u Niš, ali svakako smo mislili i o tome da i mi dođemo, da tako kažem, na noge građanima, tako da ćemo zajedno sa predsjednicom odrediti jedan dan u nedelji koji je možda najaktivniji za meštane, kada su najaktivniji, i da ovde lično razgovaramo i neposredno sa svim građanima.